Dobrodošli u Zona Planet. Da li znate da morsko prase uopšte nije prase? Evo prilike da saznate. U ovoj emisiji upoznat ćemo jedno takozvano morsko prase Miću. Vidjet ćete i av vesti, uživati u vodenom svetu i čuti odgovore na vaša pitanja. Ostanite sa nama narednih 30 minuta i doživjet ćete istu planetu na različit način. Ostanite uz Zona Planet. Upoznat ćete morsko prase i njegove ukućane. Zona Planet u potrazi za odgovorom zašto morsko prase tako zovu. Av vesti između ostalog donose priču o mikrosvinjama. Premijerno u Zona Planet pogledajte operaciju koja će vratiti normalnom životu ženku šarplaninca. Učešćem u emisiji Zona Planet predstavit ćete svog ljubimca i dobiti lepe poklone. Javite se na broj 4282-777 ili pišite na zonaplanet@hotmail.com. Očekujemo vas na istoj planeti u različitom svetu. U Donjoj Vrežini živi porodica Sekulić koja posjeduje morsko prase Miću. Mi idemo njih da upoznamo, ali nešto što nam je svakako zapalo za oko jeste ovaj mali pas koji se nalazi ispred zgrade. Bravo! Dobar dan. Ja sam Ivana. Ja sam Boris, drago mi je. Drago mi je. Kaži mi, ovo vam je neki podstanar, šta je on? Ne, to je kuća od mog komši. Mnogo lepo kuće. Ima 3 meseca. Aha. Žensko. A koga se ovo hrani, on ili cela zgrada? Cela zgrada. Ga hrani i igramo se. Ja sme da mu se priđe? Sme. Ćao! Ćao, malini! Nećemo ti ništa, dođi. Dođi. Diva. Kako se zove? Diva. Dođi, Diva. Dođi. Izvolite. Hvala. Svi članovi porodice Sekulić su veliki i otvoreni ljubitelji prirode, o čemu govori način na koji su uredili svoj dom, ali i podatak da imaju čak 3 ljubimca u malom stanu. Izvolite. Nama je pažnju zadržao Mića, morsko prase koje voli da se mazi, trči po stanu i gricka sve što stigne. Njegov vlasnik je Boris. Samim ulaskom u stan porodice Sekulić vidi se da vole životinje. Boris, reci mi, koga sve imate? Šta sve čuvate? Imamo 2 papagaja i morsko prase. Rođe je nimfa, Šeki je rozinkolis i Mić je morsko prase. Koliko dugo Miću imate? Oko 4 godine otprilike. I koga čuva najviše? Moja majka.
ti? Pa, i ne baš. A kako ste došli do njega? Koga je dobio, kupio? Kupili smo ga ja i moja sestra. Čime ga hranite? Pa hranimo ga kukuruzom. Mislim, on sve jede. Šta stigne, to jede. Šta mu date, on to jede. A šta mu dajete? Kukuruz, šangarepe, kupus i tako to. Povrće, voće. Jel mu dajete neko drvo da gricka? Zbog zuba noktiju. Ne dajemo mu drvo da gricka, nego on, kad ga pustimo napolje, on uzme pa nešto gricka, nađe nešto. Gricka nameštaj? Da. Jel pravi nekad neku štetu, zaista? Ne. On je dobar. A jesi igra sa papagajima? Kakav je odnos njihov? Papagaji se igraju sa njim. Kako? Pa lepo uzimaju mu hranu pa ga grickaju za uši. To rođa ga je jedan put gricko za uši. I kako on reaguje? Pa ništa. Kako ništa? Pa lepo. Samo maše ušima. I trpi? Ne znam ni da li osjeća. A kako se ti igraš sa Mićom? Ja? Mazim ga. Pa ga jurim. Juriš ga? Da. Kako, gde? Pa lepo, pustim ga kroz kuću pa ga jurim. A najsmešnije mi je kad šlajfuje po parketu. Šta to znači? Pa znači, zatrči se i onda u krivinu prokliza. I ne može da trči. Udari, na primjer, u frižider pa da stavi pravo. Strašno. A kaži mi, jel on voli ovako da se mazi, jel trpi nešto? Evo, sad je dosta nemiran kod mene. Voli. Oni ovdje iz ušiju najviše voli. Iza ušiju? Da, tu. Dobro, a koliko puta dnevno ga puštaš da se šetkaš sa stanom i jel sme da ostaje sam tako? Pa ne sme. A puštamo ga 3 puta dnevno. Dugo ili onako na kratko? Na kratko. U saglasnosti sa mamom i tatom ili ga sam puštaš? I slažeš se sa tim što gricka nameštaj? Da. Pošto ga vole. Zato se i slažu. I moraju da se slažu. Dobro, kaži mi kako mu održavate higijenu? I ko to čini? Pa ja mu ne održavam, nego moja majka mu održava higijenu. Kako? Pa lepo. Šta mu ona to radi? Čistimo mu kavez, dajem mu vodu, menjam mu hranu. I tako to. A piljevinu? Pa nema piljevinu, sad neku travu ima posebnu za njega. A hoćemo sad mi da odemo do pet shopa, da on dobije poklončić. Eto, možemo da uzmemo piljevinu ako trenutno nema, neku hranu, nešto. Šta ti je najpotrebnije za njega? Ne znam, vidjet ću. Kad odemo tamo vidjet ćeš? Da. Baš. Hvala ti puno na ovom razgovoru. Hvala vama. Borise, jel znaš zašto morsko prase zovu prase? Ne znam. Ali je to logično. Jel si vodio nekad Miću napolje, van zgrade? Jesam. I? Nikad više. Što? Pa zato što se razboleo i morao da ide na vakcinaciju. A jesi ga vodio nekad veterinaru osim tada, eto? Ne. Samo tada. A kako znaš je li zdrav? Pa, vidi se. A što ćemo mi sad njemu ovdje da uzmemo? Pa piljevinu, hranu. Aha. I tako te stvari. Ćao. Ja sam Boris. Poštovanje. Boki čuva morsko prase, rozenkolisa i nimfu. Hoćemo nešto tako da iskombinujemo, može? Slobodno, izvolite i dovedite s nama. Kaži mi šta ti preporučuješ za morsko prase, čim bi trebalo da se hrani? Za morsko prase preporučujem ovu hranu Lolo Pec u kutijama, znači pola kilograma su pakovanje kutije ili imamo na merenje, isto uvozna hrana, jedne i drugo su kvalitetne, tako da možete sami izaberete. A možda nešto za kavez, piljevinu ili nešto tako? Naravno, piljevinu već je potrošni materijal koji ide. A rozenkolis, nimfa, šta bi trebalo da jedu? Rozenkolis, znači imamo ovako pakovanje seme sombor za velike papagaje, ako jedu suncokret i krupne žitarice, ili ako jedu proso, imamo znači tu varijantu, sad slobodno možete izaberete.
Ono što moj papagaj voli da jede jeste bar klas, tako da ja Borisu preporučujem bar klas. Može? Može. Naravno za tvoje papagaje, ne za tebe. Što ne za mene? A kaži mi, koliko često treba morskom prasetu da se menja piljevina? Odnosno ta trava? Po potrebi, naravno. Ja preporučujem, znači, svako ko uzme morsko prase da kupi kave sa duplim dnom, gde može ispod tih rešetki da stavi pesak za mačke. Pesak za mačke. Tako da. On kad morsko prase vrši nuždu, taj pesak sve to radi isto što je radi i macama, znači upija, pravi te grudvice i mnogo je lakše zadržavanje. Ne osjeća se više onaj neprijatni miris, tako da je to daleko bolje nego piljevina. Znači uzet ćemo piljevinu i seno. Seno koje će on grickati kasnije. Tako, znači to se stavlja vrlo malo, kave znači onako. Jel ti treba još nešto? Još nešto? Pa ne znam, ko ništa još. Osim kasnije kad budeš kupio kave sa duplim dnom stavimo pesak i to je to. Može. Važi. Volim, da ti poklon Hvala. nas. Znači svaki vaš gost ima ovaj poklon voucher do 1000 dinara, šta god vam je potrebno. Baš mi je drago što ovog puta morsko prase nije više pas. Da. Sljedeći put ptica i... Pa kogod se bude javio, dakle, kogod se bude javio od vas, dragi gledalci, ima poklon naravno u pet shopu Šapice do 1000 dinara vrednosti i pregled u veterinarskoj stanici Niš. Tebi hvala, Makso, vidimo se sljedeće sedmice. Ćao. Drago. Doviđenja. Vidimo se prije. Hvala. Ćao. A kako znaš je li zdrav? Pa, vidi se. A što ćemo mi sad njemu ovdje da uzmemo? Pa piljevinu, hranu. Aha. Tako te stvari. Ćao. Hranu. Samo mi otvorite da mi zleti! Samo mi otvorite da mi zleti! Samo mi otvorite da mi zleti! Ops! Jesam brža od nje, a? Izvali? Ajde, baci je molim. Hoćemo da im sad lepo damo sve to što smo im kupili. Ne sve odjednom, ali jedno po jedno. Hoćemo. Ćao! Je li ima neko od vas ovdje ljubimca? Ja imam. Šta imaš? Kako se zove? Miki. Imaš kuće Miki? Da. Koja je rasa? Ne. Kojih je boja? Žuto-crne. Dobro. Kaži mi, da li znaš možda da li je delfin sisar? Da. Evo ti izvoli jedan poklončić televizije Zona za tvoju kuću. Hvala. Ćao! Pitanje za klince ove sedmice glasi da li je delfin sisar? Kažite mi, je li ima neko ovdje kućnog ljubimca? Šta imaš? Zeca! Kaži mi prvo kako se zoveš. Radovan. Koliko dugo imaš zeca? Zeca 2 godine. Kako se zove? Mića. Kaži mi šta on jede? Jede šargarepu i kupus. A kaži mi, jel znaš možda nekog u komšiluku koji ima macu ili papagaje? Nam jednog Borisa. E pa dobro, naš učesnik ove nedelje je Boris. Kaži mi šta on ima? Papagaja. Dobro, a je li delfin sisar? Jeste. Dobro, evo izvoli za tvog druga. Pet shop Šapice i televizija Zona ti dodeljuje hranu. Važe, hvala. Ćao! A znaš možda da li je delfin sisar? Znam da si se. Hajde, molim te, nađi neku macu pa i daj hranu, vaš? Je li ima neka od vas 3 ljubimca? Ja imam macu. Macu imaš? Da. Kako se zove? Sebastian. Kaži mi, da li znaš da li je delfin sisar? Da, znam, jeste. To je tačan odgovor emisije Zona Planet i dodeljuje hranu za macu. Lepo je na Hvala. hrani. Ćao! Ćao.
Ekipa emisije Zona Planet nalazi se sa stručnim saradnikom emisije u nadi da će nam otkriti zašto morsko prase zovu prase. Šta je u stvari morsko prase, Dušane? Morsko prase ili ti latinski naziv Cavie porcellus je vrsta glodara koja spada u biljojede. Ova životinja potiče iz Južne Amerike koju su Španci brodovima preko mora preneli u Evropu. Zbog toga je i dobilo naziv morsko. Životni vek morskog praseta je od 5 do 10 godina. Njegova veličina je oko 40 cm i težina 1 kg. Polnu zrelost morske prasiće stiču sa mesec dana i nose svoje mladunce oko 30 dana. Koliko mladih može da okoti ženka morskog praseta? Ženka može da okoti od 20 do 40 mladunca, ali rizik kod nje, znači često se događaju uginuća kod ženki pri porođaju zato što zbog baš velikog broja morskih prasića. U kojim uslovima se oni razmnožavaju? Mogu se razmnožavati, znači ne traže neke posebne uslove, znači normalni uslovi kao i za sve ostale glodare, kao i za domaćeg miša i pacove. Znači, ukoliko se čuvaju kao kućni ljubimci, mora da imati znači mužjak i ženka, adekvatna kotilica sa piljevinom na dnu i to je to. Znači, u vreme parenja, znači, još da kažem samo da morsko prase znači, može 3 puta godišnje da se koti. Kako morsko prase treba da se čuva u kućnim uslovima? Morsko prase tu treba obezbediti ili adekvatan kavez za glodare ili poseban akvarijum, znači sa nekom prostorikom od slame ili sena ili piljevine. Vrlo je bitno, znači, od hrane jede hranu za glodare, znači razne žitarice, razno povrće, voće, znači kupus, zelena salata, jabuka, šargarepa. Bila je polemika da morsko prase ne sme da pije vodu. To je naravno tačno, zato što on uzima svu tečnost koja mu je potrebna kroz razno voće i povrće. Ono što mene interesuje jeste zašto kažu morsko prase ako nema veze sa morem i nema veze sa prasetom. Pa morsko ima veze sa morem, zato što su, kao što sam malo pre rekao, Španci prevozili morske prasiće brodom preko mora, zbog toga su dobili naziv morsko. A prase, pravo da vam kažem, to još uvek nije utvrđeno. Znači, naučnici su neke istraživanja vršili i zaključili da su ranije ljudi na brodovima konzumirali morsko prase kao meso za ishranu. A da li je otuda i naziv Guinea pig? Guinea pig je engleski naziv koji takođe još uvek nije proučen, jer kažu da je to greška u geografskom poreklu. Zato što ovo prase ne potiče iz Gvineje, a naziv Guinea pig govori da kao da ono potiče iz Gvineje. Sad oni su slatki i lepi i sve to stoji, ali zašto se oni još koriste osim za maženje? Nažalost, morske prasići se koriste za razne eksperimente i laboratorijska ispitivanja, što nažalost to mi ne možemo nikako da zaustavimo. Dobro, Dušane, hvala na razgovoru i vidimo se sledeće sedmice na istoj planeti. U različitom svetu. Poštovani gledaoci, vi pratite AVAV Vesti, a evo i događaja koji su obeležili nedelju za nama. U selu Gornja Borina kod Losnice nepoznata životinja pojela je 10 ovaca, a meštani tvrde da njihova stada napada ženka mrkvog medveda. Meštani veruju da je reč o ženki mrkvog medveda koja je sa svojim mladuncem viđena još pre 2 meseca na ovom prostoru. Mrki medved se svrstava u retke i zaštićene vrste, što usložnjava problem meštana Gornje Borine, koji su najavili da će nadoknadu štete tražiti od Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede. Mikrosvinje dovoljno su mali da stanu u šolju za kafu, odrasli primjerci dostižu visinu od oko 35 cm, a u Velikoj Britaniji su postale toliko popularne da ih je gotovo nemoguće nabaviti. Mikrosvinje teške su po rođenju svega oko 250 grama, a nakon 2 godine dostižu punu visinu od 30 do 40 cm i težinu od 18 do 30 kg. Žive oko 18 godina, a njihovoj popularnosti mnogo doprinosi njihova iznenađujuća čistoća. Mirne su i zahtevaju malo brige oko održavanja. Ove životinjice su i dobra alternativa za ljude koji zbog alergija ne mogu da drže psa ili mačku.
Tonuća sudbina Venecije uskoro bi mogla zadesiti gotovo pola milijardi ljudi koji žive u megapolisima poput Bankoka. Istraživanje pokazuju da i delte reka tonu. James Sivicki i njegove kolege sa Univerziteta Colorado proučavali su satelitske snimke i stare geografske atlase 33 rečne delte i otkrili su da je njih 24 utonulo zbog ljudskih delatnosti. Mnoge reke, poput Crvene reke u Vijetnamu, bile su okosnica ekosistema i ljudskih aktivnosti, a danas su pustinje. Ministarstvo ekologije Srbije izdvojilo je više od 5 miliona dinara za proširenje kapaciteta Kragujevačkog prihvatilišta za pse i mačke lutalice Zoohigijena. Zahvaljujući radu ovog prihvatilišta koje mesečno udomi više od 60 životinja, polako se smanjuje i broj osoba koji su ujeli psi lutalice. Radovi na početku izgradnje 2 nova objekta u Zoohigijeni počeće naredne sedmice, a već 45 dana kasnije prve životinje naći će utočište u novosagrađenim objektima. Podnete su prijave Republičkoj radiodifuznoj agenciji i Republičkoj veterinarskoj inspekciji povodom kršenja zakona u emisiji Farma, jer je u okviru prikazivanja te emisije došlo do povrede zakona o dobrobiti životinja kada su dvojica ukućana zaklali ćurku. Uprko zakonu o dobrobiti životinja u serijalu pod nazivom Farma, ovi propisi se javno krše i to se prikazuje kao opšta vrednost. Navodi se u saopštenju i dodaje da je pokrenuta peticija. Pratili ste AF Vesti. Budite sa nama i naredne sedmice. Prijatno. AF, pozdrav! Ova ženka šarplaninac boluje od piometre, veoma ozbiljnog oboljenja materice, te je najbolje rešenje hiruški zahvat. Kod starijih kuja javlja se obično 4 do 8 nedelja posle teranja. Osnovni razlog nastanka je disbalans ženskih polnih hormona estrogena i progesterona. Estrogen je taj koji dovodi do proširenja pojedinih žlezda u tkivu materice. Normalno se ove žlezde smanjuju nakon teranja, ali zbog nastanka infekcije ostaju proširene i postepeno se razvija zapaljenje. Nakon nekog vremena ovo zapaljenje dobija gnojni karakter. Ove promene mogu dovesti i do smrtnog ishoda, pa se mora reagovati na vreme. Jedini način da se spasi jeste operativni zahvat odstranjivanja materice i jajnika koji su uz ovu promenu ovog endometrita bili cistozno degenerisani. Savremena istraživanja su potvrdili da je piometra prvenstveno uzrokovana hormonskim poremećajima, a da se bakterijska infekcija javlja kao komplikacija istih. Veliki broj bakterije koji je fiziološki prisutan u urogenitalnom traktu prodire u matericu i tu se patološki razmnožava u periodu nakon teranja. Pored ovoga što je dovoljno, u smislu patologije, dovoljno ozbiljno, znači imalo i taj peritonitis koji je pravio probleme, znači i plus ovo što smo rekli, znači nakupljanje gnoja. Veliki broj vlasnika ne želi ovakvo rešenje, stoga treba da imaju u vidu pozitivne strane sterilizacije. Pre zahvata kuji se ne sme davati hrana 24 sata, a voda 12 sati pre operacije, da bi se rizik povraćanja pod anestezijom smanjio, a povećala apsorpcija anestetika, što samim tim dovodi do smanjenja potrebne doze. Postoperativni tok ide polako. Tok oporavka ide za sad dobro.
trajeće još nekih 15-20 minuta. Dobro je podnela anesteziju s obzirom da je u solidnim godinama, 8 godina je stara kuja i ova udružena plus patologija koju je imala, tako da je sasvim zadovoljavajuća anestezija. Simptomi na koje treba obratiti pažnju. Kuja pije više vode nego obično, primećuje se bezvoljnost, napetost stomaka, ponekad smanjena pokretljivost zadnjih udova, povišena temperatura, povećanje vulve, a može se javiti proliv i povraćanje, bolovi u kostima. Narednih dana ići će terapija antibioticima u trajanju od 5 dana i lokalna kozmetika rane. A ona sada ide kući tako kad se probudi? Pa neće danas ići kući, bit će ovdje pod nadzorom, a nadam se da će sutra biti sve u redu pa će ići kući. Njuškicom počinje. Tako, sad će polako, ali je bitno da što duže spava, zato što i za nju... Mi ovoj ženki želimo dobar oporavak. Gledali ste Zona Planet. Do sljedećeg viđenja ne zaboravite da su ove male životinjice potrebne nama koliko i mi njima. Nije na odmet nekad se osvrnuti i pogledati stvari iz njihovog ugla. Čini se da živimo na istoj planeti, ali u različitom svetu. O meni nikog nema da brine, niko mi nije dao ime, al zato nema. Ajdu uz nogu, gde god poželim, ja tu smem i mogu. O meni nikog nema da brine, niko mi nije dao ime, al zato nema. Ajdu uz nogu, gde god poželim, ja tu smem i mogu.